Od 4. do 15. augusta na rasadniku u Staroj Pazovi ove godine traje volonterski kamp. Volonteri rade na osmišljavanju kreativnih radionica, najavljuju lideri kampa Ivan Čolić i Tijana Grumić. Šta je ideja ovog kampa ove godine? Pa, Kancelarija za mlade Stara Pazova je zajedno sa Pokretom Gorana Vojvodine i mladim istraživačima Srbije okupila volontere iz cele Evrope da isplaniraju festival za mlade. Znači, nisu ono što je običajeno za ovakve vrste kampova volonterskih, da su nešto radno angažovani, nego vaša ideja je malo drugačija. Pa ono što oni praktično rade je organizacija samog tog dešavanja, tako da rade, ali ne fizikališu baš. Dobro, Tijana, i šta će onda da rade zaista? Pa oni trenutno spremaju radionice, odnosno program koji će mladima da se pripremi 11., 12. i 13. avgusta na rasadniku. Tada je rasadnik otvoren od 5 do 10, od 5 popodne do 10 uveče za posetioce, za mlade ljude iz Stare Pazove. I spremaju radionice koje se tiču sportskih aktivnosti, umetnosti, radionice koje se tiču jezika, drugih kultura, upoznaju volontere koji su ovde iz drugih zemalja i prosto dolaze ovde da se zabave i da nauče nešto novo. Koliko ima volontera ovde? Pa imamo 9 volontera iz Evrope, imamo nekoliko ovde lokalnih volontera koji nam pomažu i 2 volontera iz Srbije. Među volonterima je više stranaca. Najstariji je Jean-Pierre Borlok iz Belgije. Bio sam u Jugoslaviji pre više od 20 godina, ali sad sam prvi put u Srbiji. Veoma mi se dopada. Ljudi su vrlo gostoljubivi. Jean-Pierre nam je pokazao kako doprinosi druženju na kampu. Tous les garçons et les filles de mon âge savent ce qu'ils sont amoureux. Toutes les filles, garçons et mon âge savent ce que c'est l'amour. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main. That's all. Margita Flego je došla iz Italije. Prvi put sam u Srbiji, bila sam 3 puta u Bosni, sa severa Italije sam, a to je blizu. Christian Reitmiller iz Berlina ima samo 18 godina. I'm first time here in Serbia and prvi put sam u Srbiji i uživam u prvim danima. Volonteri će od utorka do petka svakog dana od 17 do 21 čas organizovati kreativne radionice i učestvovati u drugim aktivnostima koje pripremaju organizatori Opštinska kancelarija za mlade, Centar za kulturu, neformalna grupa Pazova poziva i Udruženje građana Knjižuljak uz podršku opštine.